Иначе я се спремам за школу. Такође. Ja, devojke, ja sam spremna. Nastja, tako dugo si bila u slačionici. Šta nije u redu? Šta to kriješ? Ne, sve je u redu. Samo mi je malo hladno, znaš, ove klime. Ne laži, Nastja, ja te poznajem. Wow, ovo je gornji deo koji si htjela da nosiš na rođendan. Wow, Nastja. Pa... Da, Dijana, ali odlučila sam da ga obučem ranije. Zašto bi trebalo da stoji u armaru? Devojke, ne mogu ništa da sakrijem od vas. Mislim da mogu da pogodim zašto se Nastja toliko sredila. Upravo je odlučila da se pred nekim pokaže. Da, razumem. Ovde su svi. Devojke, čao svima. Sutra imamo takmičenje za najglamurozniju devojku. Izvolite pozivnice. Nisam sigurna da ću biti najglamuroznija u školi, ali hvala na pozivu. Ovo je takmičenje za mene. Dijana, možeš li nekako da razgovaraš sa Tomom? Pitaj ga da li mu se dopada. Nastja, šta? Ja? Samo ne želim da Kiril bude ljubomoran na Tomu. Dijana, molim te. Knapa, da budem iskrena, Nastja izgleda jezivo. Hajde, u redu je. To su samo cirkoni. Samo je htjela da se istakne. Pa ne znam, da budem iskrena, nisu joj se smele samo Kitis, već i Toma. Učinilo ti se, Maja. Toma se nikada ne bi smejao devojci. Dijana, molim te. Dobro, okej, Nastja, za tvoje dobro razgovarat ću sa Tomom, ali Kiril ne sme da sazna za to. Ne brini, Dijana, Kiril neće saznati. Mogu mu ja odvratiti pažnju. Okej. Okay. Razumeš? Dijana, šta je Tom? Sećanje na stare reze? Kirile!